Pa čega ti šta da se... Joj, ništa, teško budu. Izgledamo, vidi, izgledamo. Čovjek prsu. Možda pa ti mene, znaš šta je s ljudima? Maja, ako se promene toko noći, brete. Ja pričam, on komentariše. Pa, tebe ne komentariše neke svoje neprijatelje. Debilku, ja debilka što pričam, niti pomene čovjek, niti pričam o njemu. Ne znam da je to za tebe rekao. Jeste čula ja, kad sam mu rekao za pljeskavicu. Mogu u debilku kada napravo. Ko ti dao taj materijal, samo mi. A on je debilkos, ako tako mislim, šta, boli me kurac. A ti vrlo dobro znaš da ja, da mi možemo njega i tekako da... Ajde ću. A samo što ja ne... A što spominješ te gluposti? Ne mogu ja ništa, ja niti želim ti ništa. Ne, ali kažem da... Ne spominješ te gluposti, boli me, sad ćete stigli to pitanje. Boli me kurac, šta ja mogu. Ja gledam svoje posle ovdje.